Pa, da ne budem shvaćen pogrešno, mislim da je ovo drugo u pitanju, da više žele da jednostavno, što je negde i normalno, da roditelj želi da mu dete ima, eto, sliku ili da se pojavilo na sceni, ipak vuče korene svoje i oni sigurno, mnogo roditelja ovde su došli iz Srbije, nisu ovde rođeni, mada ima sad i ti koji su ovde rođeni pa imaju svoju decu. Ne znam kako, da ne budem grub, ali ako se sve svodi na to da se dete slika u nošnji, onda nije naša misija potpuna. Mislim da mi možemo da organizujemo u svim crkvenim ansamblima da se deca obuku u kostime, da ih odvojimo negde na strane, da se napravi neki, kako se to kaže sad, Photoshop, da, i da budu svi zadovoljni. Ali to ne znači da on mora to da pokaže i na sceni, jer zaista mislim da je to kontraproduktivno.